Ja sam Jelka Panić, imam 32 godine, radim kao profesor ruskog jezika u osnovnoj školi Rajko Mihajlović u Banjanima i sa suprugom Đorđem čekam treće dete. Ja sam Đorđe Panić, imam 35 godina. Srednju školu sam završio u Obrenovcu, gimnaziju, zatim sam studirao ruski jezik na Filološkom fakultetu u Beogradu. Imamo ćerku Nevenu koja je ove jeseni krenula u prvi razred. Vukašin je rođen 3 godine posle nje, ima 4. I sada čekamo još jednu devojčicu. Danas ima još i da našom zemljom puno dece hoda, što na majku liče i na oca svog, makar svako treće donela nam roda. Donela nam roda. Pomisli na nas, pomisli na sutra, kad pomisliš na mene, pomisli na tebe, kucnuo je čas za neka nova jutra. Vreme je za bebe. Pomisli na nas, pomisli na sutra, kad pomisliš na mene, pomisli na tebe, kucnuo je čas za neka nova jutra. Vreme je za bebe. Ja sam rođena u Priboju, tu sam provela rano detinjstvo i mladost. Živela sam u maloj, skromnoj porodici sa majkom koja me odgajila, s kojom sam provela najlepše dane u svom životu i vrlo srećno i bezbrižno detinjstvo. U Priboju sam završila osnovnu školu, potom gimnaziju, a posle gimnazije sam se odvojila od kuće, od mame i došla u Beograd da studiram ruski jezik i književnost. Dosta ljudi me pitalo odakle uopšte ideja da studiram ruski jezik. Jedno vreme to bilo najblaže rečeno nepopularno u našoj zemlji, čak ni sad nije neki sjajan položaj ljudi koji se odluče sa time bave. Prilike krivica leži u nekom vakumu koji se pojavio posle moje srednje škole. Jedno vreme nisam imao neku jasnu ideju čime se baviti. Otac je i tada radio u Rusiji, jedan njegov prijatelj je imao firmu u kojoj sam počeo da radim. Nekih 6-7 meseci sam tamo radio, naučio jezik i odatle se rodila ideja da uopšte upišem Filološki fakultet i ruski jezik. Nekoliko godina sam radio u Moskvi, onda je Đorđe došao u posetu da upozna grad, zemlju i tako dalje. Radio je pomagao malo, kao i svi studenti, jel? Svidjelo mu se po povratku u Beograd, upisao je filologiju, ruski jezik i književnost. I posle toga je svake godine dolazio u Moskvu na usavršavanje jezika. Ruski sam od uvek volela, kao jezik mi se sviđao i već u 5. razredu osnovne škole sam znala da ću to studirati, da ću se time baviti.
I bila sam mnogo srećna kada sam svoje ime ugledala na oglasnoj tabli, kao četvrtu na rang listi, na prijemnom ispitu na fakultetu. I posle završetka studija, kada sam već bila absolvent, pošla sam na studijsko putovanje u Moskvu. Đorđa nisam upoznavala na fakultetu. Upoznavanje je teklo još na našem putu do Moskve. Putovali smo kao studenti vozom, što je bilo dodatno zanimljivije, učinilo putovanje interesantnim. To putovanje vozom kroz Mađarsku, Ukrajinu, zatim i Rusiju. Imali smo vremena više svi da se zbližimo, upoznamo. Đorđe mi je se još sada dopao, na prvi pogled. Prva stvar koju sam kod Jelke primetio bila je velika energija koju možete i sada da primetite, iako se nalazi na pragu devetog meseca. Ja sam bila srećna kada sam rodila u Niko sreći, jer mene nije bio. Jer ja sam imala dve ćerke, pa sam pozvala onog. To ne može da se opiše koliko sam ga vola. I uvek sam ga branila, samo ne daj me nano i ne daj me nano. Smo ga čuvali ko sunce, ništa drugo. Bio ne znam, nemam reći da kažemo Đorđu. Đorđu reći nemam da kažemo, a joj jesi isto. Znate da nije to samo vaspitanje roditelja, nego djeca mora se rodi. On sve škole završe da u majke, a ni otac, nikad nisi išlo, smo u godišnju, nigde na roditeljski sastanak. Nikad nisi išlo, nigde. Nije imali potrebe, didu. Bez jedne greške, nemam reći. Evo sad kako započne. Ovam, onam ide, imam samo gledao glasom. Započne, imam dobru ženu, dobru oca, majku. Skućili dobro. Djeco što je najvažnije i oni djeci imaju dobro. I dišno onda na čist pas, sad imaju sve. Rade dobro, čuvaju dobro, slažu se dobro. Milina. Znači, posljednja menstruacija? 20. februar. Kako se osjećaš, Jelka? Dobro, baš lepo. I radiš? Ne, ne radim. Smaraju klinici, se zamaraš, uspevaš se da postigneš. Pa uspevam. I Đole pomaže. Pomaže kada je kod kuće. A kad je to? Vikendom. Đole pomaže ovim danima? Kako izlaziš na kraj dvoje deca? Sekrva je tu, nije to problem. I deca su već velika. Dobri su. Je li iščekuju željno bebu? Jako se rado, jedva čekaju. I kako će se zvati, jesu smislili ime? Pa smislili smo ime, bit će Ružica. Ružica. Lepo. Jeste, devojčica, evo ovdje se fino vide. Znači, genitalije. Jesi plašiš da kupaš bebe? Ne. Jesi kupao prve dve bebe? Naravno. Jesi? Jes. A jel nećeš raditi kad se budu rodile? Pa uzet ću godišnje taman mi. Dolazi na red. Znači, porodične idile. Da, bar na par nedelja. Dobro, jel kad pušiš? Ne. Odlično. Samim tim što ne pušiš, posteljica je zdrava, znači u nju se nije staložio kalcijum i druge otpadne materije i samim tim ove bebe dobije dovoljno hrane, kiseonika i ostalih hranljivih materija, odnosno posteljica je zdrava za ovu starost trudnoće. Kod žena kad povuče duvanski dim, znači 10 puta se koncentrišu sve otpadne materije u bebinoj krvi. I u suštini sve komplikacije su moguće, počevo od prevremenog porođaja, zastaju, rastu bebe, ali najvažnije je to da mi nikad nećemo znati kako bi naše dete izgledalo da nismo pušili u trudnoći. Ali se sigurno zna da je jako štetno. U Moskvi nam je bilo interesantno, pošto mi kao studenti ruskog upoznavali smo još više rusku istoriju, tradiciju, kulturu. Ali ono čime je Đorđe mene, da kažem, u tom trenutku, pod znacima navoda, kupio, jeste kada smo, sačekao me u metrou, dogovorili smo se da se sretnemo. On je me sačekao i otkopčao jaknu, ispod jakne je bila ogromna crvena ruža, visoka metar i pol. To je nešto što je mene u tom trenutku zadivilo. Svidjelo mi se što je pametan, duhovit,
zanimljiv. Zdravstvojte. Ovo je moje odjeljenje. Ja sam njima razredni starešina, bila od 5. razreda. Sada ih trenutno ne vodim, pošto sam na bolovanju. Ali željela sam da ih snimite, jer mnogo su mi dragi, prirasli su mi srcu. I mnogo su divni, divni su kao deca, dobri su i đaci. I voljela bih da ih snimite, da se vide i oni na televiziji. Razredna, od kako je otišla, mnogo nam nedostaje. Da. Ona nije bila mnogo stroga profesorka, ali dosta smo radili kod nje. Gradivo je bilo obimno, ali smo na kraju ipak izlazili na kraj. Voljela bih da nam se razredna vrati, naravno sa dve bebe, pošto nam veoma nedostaje. Školska godina uveliko traje, počela, upisuju se časovi, ocene se daju, a meni to strašno nedostaje. Lep je razlog zašto sam na bolovanju, zašto ne radim, ali moji đaci mi zaista nedostaju i lepo je sa njima raditi, lepo raditi sa decom. Profesija prosvetnog radnika je divna jer ste uvek sa mladim ljudima, tako da mi ovo sve zaista nedostaje. Ovaj mir iz dnevnika. Rekao bih da je porodica Panić jedna retka porodica koju sam sreo, jedna retka porodica mladih ljudi koja je posvećena porodici, koja toliko voli decu, posvećeni su jedno drugom. I mogu da kažem da u vremenu kad je malo ljubavi među ljudima, kad se mnogi parovi razilaze, porodica Panić svoj porodičan život gradi baš na ljubavi i na posvećenosti deci. I ja sam oduševljen što su se odlučili za treće dete. Gospođo Jelka, hteo sam da pitam, baš koliko dece imate? Imam dvoje dece, Đorđe i ja u stvari imamo dvoje dece, to su Nevena, ćerka i sin Vukašin, a sada je treće dete na putu, devojčica koja će se zvati Ružica. To je baš lep primer da se držite je hrišćanske zapovesti. Jedna od tih najvećih Božijih zapovesti, rađajte se, množite se, napunite zemlju i vladajte. Vaš primer neka bude je podstrek za sve majke koji žele toplinu i sreću porodičnog doma je. U hladu što razlio je manastir. Ovo je Nebojša, moj kum. Interesantna priča kako je došlo do toga da postanemo kumovi. Družimo se jako dugo još od nižih razreda osnovne škole. A pošto se desilo da čovek koji je mene krstio, moj kum, umre, a da njegove potomke nisam ni upoznao, pošteno ne znam čak ni gde žive, morali smo izabrati novog kuma jer smo svaku vezu tu izgubili. Odlučio sam se za čoveka s kojim se jako dugo već družim. Krstio je dvoje deca, venčao nas i evo sad, ako sve bude u redu, krstit će i treće. Treće, četvrto. Naravno. U redu. Pa eto, ja i Đorđe, kao što je i Đorđe rekao, poznajemo se baš dugo. Znači, to je nekih 10 godina, 11. Nismo nešto se baš družili u to vreme. Stalno, ali kako smo odrastali mi, kako je vreme prolazilo, više smo spajale neke zajedničke stvari. Znači, smo imali obojica. Puno toga smo prošli zajedno, zna ga vrlo dobro, znam njegove roditelje, moji se čak šta više druže sa njegovim roditeljima, znači sve u svemu, kumstvo, prijateljstvo, baš u pravom smislu te reči. Jelka i ja smo se zavaljali nekih godina i po dana pre nego što smo se uzeli. Spojilo nas između ostalog i to što smo oba želeli veću porodicu, tako da od treće dete koje čekamo nije slučajnost. Danas sad ćemo imati još jedno jer smo pričali o troje ili četvoro pre braka. Bilo bi lepo da tako i bude. Tako da bih volio da moje deca odrastu u znatno većoj porodici.
Kada smo se venčali, rekli smo jedno drugom da želimo da imamo puno dece, pogotovo pošto sam ja jedinica sama odrasla, ali sam zato želela da moja deca imaju braću i sestre, jer mama mi je uvek govorila o tome koliko je važno imati celovitu, skladnu porodicu i da su deca najveća sreća, radost i blago. Tako da, sada kada sam ostala u drugom stanju, mnogo smo se obradovali, i Đole i ja, a kada smo deci rekli tu srećnu vest, Vukašin u prvom trenutku nije bio toliko radostan koliko Nevena, međutim kada je video da mami raste stomak, da se tu mrda beba, da će on dobiti svoju sestru još jednu, i on je prihvatio s radošću i kao i Nevena jedva čeka da se rodi beba. Kod matične službe. E, hvala što vidite, vidimo se sutra. Nešto na ulici? Ne. Ko je ovo nacrtao? Ja. A šta je to? Džip. Džip? Kakav džip? Američki. I ko će to da vozi? Ja. Stvarno? Da. A sa čime ste to crtali? Sa kredama. Kredicama. Dobro, i šta ćeš ti biti kad porasteš? Vozač automobila. Stvarno? Da. Stari Đorđe. Čebine gramatičar. Čita bolje nego ja. A prvi raz. I latinicu i ćirilicu. I što čita, što ona piše. Piše. Ona, što je ona uporna, sve radi živo. Manjko I kad ode što... Nedim i nade, znam se ponašak, onda ima 16-17 godina. E, ona ima i vrc. Bukoša. Ona. Kažan je, voliš me, volim te deda najviše na svijet, odmah me neću. I kad on tam kada je don čokoladu, nisam iz kuće. Sa kaže, iz kuće, kaže. A nije rov smio da jede čokoladu, pa ga sad navadi, pa sad jede mnogo. Ja se zovem Nevena, a prezivam se Panić. Ja se zovem Vukatin, prezivam se Panić.
привет, я твой друг Эльфи. Давай учиться и играть. Нажми на кнопку и услышишь, как она произносит. Барабан начинается с волк. Найди слово «оса». Deset godina sam putao, 4 sata ustajao svako jutro ovdje. U 15 do 5 na autobusu, u 6 u pivari. 30 godina. Ono je bio život. Ja sam imao i platu i višak i razliku i letnje od pata odela i zimsko i cipele, menza i svega bilo. 20 godina kako sam u penziji. Od 1990. Kažu 60 godina života i 30 godina radno staža u penziju. Ok. Ali, ajde. Dosta. I 20 godina kako primam, meni dosta. Ja i babi imamo 26.000, dosta za nas dvoje. Pa ću ti je želi da ide. Gdje smo ostavili listić? Evo, koleginici u boks. Hvala. Samo ću pregledati pedijatar. Evo, ovo je ispalo brzo. Nije bilo tako strašno. Kao što se u pojedinim momentima činilo. Dobro je prošlo. Važno da je gotovo u stvari. I sad samo da čekamo da se malo oporavim, da nam Ružica bude dobra na svim pregledima i da u petak idem kući. Babice su to lepo pomogle meni da olakšale su mi porođaj. Tako da sad predstoji odmaranje, malo ovdje onda, malo umaranja, malo uživanja sa Nevenom i Vukašinom i Ružicom i naravno tatom Đorđom. Koji nije mogao ovdje da bude. Tata mora i na posao i da sprema njih za školu i školicu. Ali ja znam da je u Mirkinu bio sa mnom. Da me je bodrio.
sada ćemo da kupamo ružicu. Ružici još nije sasvim zarastao pupak, tako da kupanje sa malo vode, nema mnogo brčkanja. Nema. Nema, tu su brat i sestra da pomognu. Prvo kupanje nije baš bilo mnogo slavno, ona je malo plakala. Sada se više navikava na kupanje. Tako, beba, ide da se kupa. Ajde, Vuki, pomeri se da kupamo seku. Sad ćemo se lako. Da se ne uplaši. Tako da ne bude hladno. Brat je tu za raspoloženje. Radiš, pa radiš, radiš, radiš. Kupaj sestru. Sad ćemo malo kosicu, malo ruke, vrati. Pa kako nema vode? Daj nam sapunić. Eto, malo plaće. Malo je hladno. Gde ima vode? Ne, daj ne poliješ pupak, šta smo rekli? A noge! Nozice. E, beba, ne voli vodu to roti. Bravo. Babo, bebo. Gotovo. Beba, ima trbušnjak. Evo. Nemoj plakati, sad ću da prestane. Sad ćemo da se osusimo. Osvežili smo se. Nedavno sam u razgovoru sa jednom koleginicom čuo da je ona primetila nešto što je meni bilo jako interesantno. Mi koji smo 70. godina rođeni, jako često smo se sretali sa jednim pitanjem tokom odrastanja. Da li imaš brata ili sestru? Znači, godinama se podrazumevalo da porodica treba da se sastoji od roditelja i dvoje dece. I to je neki model koji je decenijama forsiran. Ako pogledate i filmove, serije iz 80-ih, 90-ih godina, pa i nešto ranije, uglavnom su četvoročlane porodice u pitanju. Zatim, korpe se prosječno računaju za četvoročlanu potrošačku porodicu. Ono što me kao čoveka koji želi dobro svom narodu posebno brine, to je činjenica da se sad sve češće po reklamama pojavljuju porodice sa jednim detetom kao neki model koji se nameće. Nama koji smo dobili treće dete, dosta ljudi je čestitalo kao da smo napravili ne znam kakav podvig, a na ljude koji imaju četvoro, petoro dece gledaju već kao na neke koji su već zastranili pomalo. Pritom, mnogima vjerojatno nije ni poznato stanje u mnogim zapadnim zemljama, gde pre svega na američkom kontinentu jako puno porodice koje imaju po petoro, šestoro i desetoro dece, to i među obrazovanim ljudima, i niko na to ne gleda kao na nešto čudno. Mislim da put kojim trenutno idemo nije baš najbolji, da bi moralo nešto se promeni i u politici države i u svesti pojedinaca, da bi nam svima bilo bolje. S druge strane, meni jako interesantno bilo ono što se u Rusiji dešava, pošto je to zemlja u kojoj sam dosta puta boravio. Kod njih ljudi dosta ranije ulaze u brak nego što je to ovde slučaj. I evo i sada, radeći sa dosta Rusa, srećem svoje vršnjake koji imaju decu već na izlazu iz srednje škole i čak spremaju sinove i ćerke za upis fakulteta. Kod nas postoji neka predrasuda da ljudi koji rano ulaze u brak uglavnom dolaze iz nekih neobrazovanih slojeva stanovništva i jako retko ćete sresti u Srbiji neko ko je sa 18-19 godina postao roditelj, a posle toga uspeo da izgradi uspešnu karijeru. Kod Rusa to prilično čest slučaj i, kažem, dosta ljudi sam upoznao koji na pragu 40. imaju već i unuke i to nešto što ovde nećete sresti. Druga stvar koju tamo čovjek može da primeti, a na što ne bih volio da se mi ovde ugledamo, jeste jako velika stopa razvoda i dosta porodica u kojima se nalaze deca od različitih roditelja, često su preudavanja i slične stvari. Opet, sa druge strane, jako velik broj samohranih majki, naš se takođe gleda kao na potpuno normalnu pojavu, ne bih volio da se i ovde to odomaći.
Jerka je mnogo dobra. I sad ružu nam je rodila treću ružu. Najlepša djeca na svijetu. Moja mislimica. Deda svaki dan ide da vidi. Svaki dan Boži ide da vidi. Znate šta? Svaki čovjek je sretan na koji ima dobru porodicu. Kakih problema sa djecom. Joj, kuku mene domov. I na selu udarla. Pasturaju, uću pare. Serava iz kuće dva, namestaj, jade, čemere. To je strašno. Dobro je, dobro. Sve je dobro. Mi smo s našom djecom sretni. Ja kažem, više smo sretni nešto smo teški. Stigla nam je Ruža. Ona je najmanja. I babina mala unuka. Baba ima sad troje djece, je li tako, Vuki? Pa da. Vukaši mnogo voli Ružu, ja i on čuvamo. I sve bake treba da imaju puno djece, jer se unučići puno vole. I bake su zato da djecu gaje, da pomažu tatama i mamama. Što se tiče budućnosti, moje djece ne bih volao da previše utičem. Kao što ni na mene nisu previše uticali, volao bih da sami izaberu neko zanimanje koje će ih činiti srećnim i da jedino bih im poželao ono što želim i tuđoj deci, to je da budu bolji od roditelja. Đorđe i ja kada smo se upoznali i kada smo rešili da stupimo u brak, već tada smo razmišljali o tome koliko ćemo dece imati i tada smo pričali da bismo volili da imamo troje, četvoro dece. Za sada smo znači na tom broju tri, Nevena, Vukašin i Ružica. Volela bih da imamo još dece. Za sada sam zadovoljna našom decom i Nevenom koja je sada prvi razred, koja voli da ide u školu. Volela bih da i ona bude uspešna u svom školovanju, da izabere poziv koji će ispunjavati i činiti srećnom kao što mene moj poziv ispunjava. I što se tiče Vukašina, Vukašin ima neka druga interesovanja. Za razliku od Nevene, koja najviše voli da čita, piše, saznaje nešto novo, Vukašin, kao i mnogi dečaci u tom uzrastu, voli da vozi automobile, da ima neke igračke, kocke, znači ono što obično dečaci u tom uzrastu i rade. A što se tiče Ružice, još uvek otkrivamo kakva je. Za sada je tom jedna mirna, fina beba koja spava, jede. Život, lep. Lep, hvala Bogu. Ja sam zadovoljan, lepši biti ne može. Sve je moguće. Lep. Milin. Nas ima još i da našom zemljom puno dece hoda, što na majku liče i na oca svog, makar svako treće donela nam roda. Donela nam roda. Pomisli na nas, pomisli na sutra, kad pomisliš na mene, pomisli na tebe. Kucnuo je čas za neka nova jutra. Vreme je za bebe, vreme je za bebe. Pomisli na nas, pomisli na sutra, kad pomisliš na mene, pomisli na tebe. Kucnuo je čas za neka nova jutra. Vreme je za bebe, vreme je za bebe.